Podolsko goveče potiče direktno od evropskog divljeg govečeta, a rasa je bila raširena u prošlosti na ogromnom prostoru od ruskih stepa do severnog Jadrana. Na našim prostorima ih ima sve manje, stotinak grla u Subotici i nekoliko desetina na farmi našeg domaćina Mileta Plavšića. Imali smo ja i pokojni brat preko 20 mentalki i tako jedna kad je taj Čekarada iz Bukovca, Jocanović, Bata, svi ga znaju kao Bata, on je, njih dvojica su imali oko 100 komada i kad je Čekarada pokojni umro, ostalo je njegovi sinovi. I ja ga pitam da mi proda 3 komada. Kaže, Mile, daćeš mi sementalce da zaklanje, i ja tako budem 3. I zavolao sam, plemeni su životinje i dobri su čuvari. Znači, oni su, kod nas se vode genetski resursi Republike Srbije. Nema im mnogo, da li imamo svega oko nešto oko 350 komada u celoj Srbiji. Podolska govečad gajena su u Podoliji, otuda im ime. Spadaju u krupna goveda. Ono što ih izdvaja od drugih jeste izuzetno veliki rogovi u obliku lire, čija dužina može biti i 1 metar, a raspon rogova i do 1,5 metra. To je i kras, znaš. Vidio sam jedan koji im je rogove zapeko kad su bili mali, to više nije to. Znači, podolsko goveče, znači šta je podolsko goveče i ja ću ga čuvati dok mogu. Ako se pašnjaci zasade, onda sve ovo pada u vodu. Čika Miletova grla su do jake zime na Krčedinskoj Adi, ali kako se hladni dani približavaju, deo po deo grla seli se u zadnje dvorište, u štalu, da prezimi. Njima ne smeta i da je dubok sneg, samo ako ima hrane. Znači, ako ima, oni nisu zahtevni. Našog simentalca ne može pobediti, niko, samo što je sve tuđe bolje. Ja uvek kažem, sve, ali nije tačno. Ali oni nisu nešto zahtevni, dobre su majke, čuvari su, dobri teladi. I zato ih najviše držim i da ih volim. Bar da ne izumru, jer oni su nekad bili radno, vučno govedo. I ljudi su radili, orali, sve su radili dok nije došla ova samonebena mehanizacija. Napravim dosta silaže, njima ne treba nešto posebno. Nisu probrili da biraju hranu, jedu, baliram slamu i sena i silažu. Evo vidite da jedu silažu i ostalo im je tako da nisu nešto da probrili. Njima ne treba, oni nisu muzne. Ono je samo krava tele i za telad imaju dovoljno mlijeka. Masnih jedinica je, da ne kažemo, skoro duplo od ovih običnih krava, ali zato imaju malo mlijeka, znači od 10 do 15 litara koja ima. Imam jednog prijatelja u Stari Banovci kojeg sam mu prodao par komada i on muze. Proizvodnja mlijeka kod ove rase je vrlo niska, kao i tovna sposobnost. Meso je crveno, ne zna svako, meso je kod jelena. Tako da je to kvalitetno meso. I što god se životinja, bilo koja kreće na pašnjacima, one i duže žive, stalno su u kondiciji. Znači, ove što su vezane stalno, njima je život ukraćen na pola sprem ovoga. Prevagu u grlima u ovom domaćinstvu ipak odnose magarci, kojih je kod Plavšića više od 100 komada. I da ih ima još toliko, ne bi mogao da podmiri potražnju za odvajkada poznatim i blagotvornim za zdravlje magarećim mlekom. Da imam danas 15 litara, 20 bi prodao. Znači, nema, neka magarice da 3 deci, neka... A koliko bude na dnevnom nivou? Pa sad je bude od 5 do 7 litara. Čim je zaladilo i magarice su ukinule. Znači, litru i po se mi ukinle do hladnoće. Se desi da zasuši skroz? Da,
ali sad je trebao ovdje par komada još da izvučem, što su svežije muzare. Znači one starije, one već ja vidim kad ukidaju mlijeko da treba da prekinem da im uzem. Ali ja sam najsretniji kad čujem da je nečije, ili nije važno, dete je najvažnije, da je nečije, da je detetu pomoglo, da dete ne treba da ide, da se ishalira, to je i Boga Oca, da meni je to najvažnije. I odrasle, jel ti kažem, ne radim jedan dan, pa da ne pretiram, a oko 1000 dece sam, najmanje sam pomogao i izlečio zapravo. Oni ne dolaze što ne treba da bi se luksuziralo, ali, znači, ja sam sretan kad čujem da je pomoglo. Najmlađu sam bebu imao od mjesec i pol dana i kad kažem roditeljima kako da rade, tako na, ako rade pogrešno, jer magareće se mlijeko ne vari. Ako se vari, može sam da se zauka. Znači, magareće se mlijeko kako ga ja spakujem i kažem, u frižidru se drži, može sad od 7 do 10 dana da stoji, ali kad god koristi osoba ili za dete, što više se mučka, produži mu 2-3 dana vek trajanja. Ovaj gazda kaže da bi mu mnogo olakšalo posao kada bi subvencije stizale na vreme. Da dobijemo na vreme svi što trebamo, ne samo ja, svi stočari koji se bave, nije to lako. Još ovi što muzu, oni su već veći plaćenici od mene. Nek ne računamo one velike farme i to, vidi 50 krava. To što ljudi muzu, nema danas, nema radnika, ja idem ceo Banat sam obišao i nema niko da radi, neće niko da radi. Najlakše je primati socijalu i baš je briga. Mile Plavšić poznat je nadaleko po tome što gaji vrste kojih je sve manje. Tako je i sa rasom podolskog oveče koja je sve ređa. Znate šta je kod nas najgore, što mi nemamo dovoljno pašnjaka. Svi se pašnjaci razoravaju. Već godinama nama 288 hektara nije vraćeno selu. Sad imamo jedan pašnjak na kojim magarci budu. Ja i čujem da će do njega da zasade. A on je u Ramstanskoj konvenciji zaštićen. Ne znam kako se radi. Ako ga zasade, ja nemam di s magarcem. Svi će dobiti prodati i ja sam mnogima pomogao sa magarećim mlekom, posebno deci, pa svi koji mogu da mu pomognu u životu da se taj pašnjak ne zasadi. Nisam ja samo na tim pašnjaku, ima nas 15. Moj radni dan, nemam ja radnog dana. Kad krenem, dok ne završim, nije mi teško, ja to volim. Da ne volim, ko bi mi platio to? Niko. Znači, meni je lakše sa životinjama i sa ljudima, iskreno vam kažem. Jer ljudi su, kad ja kažem neke stvari, kvarljiva roba. Jer se ja s vama dogovorim, sa 5 ljudi i sutra 2 okrenu, ne tako već. Znači, lakše mi je mnogo sa životinjama. Kod nas treba mlade zainteresi da rade. A ne, mislim, od nerada nema ništa. Treba raditi i dati, omogućiti mladima na selu da žive koji on, normalno koji on je u gradu. Krajem 18. veka podolsko goveče postaje glavna radna snaga za obradu zemlje, a na teškim ritskim crnicama nije im bilo premca. Podolska rasa iz Vojvodine uticala je na stvaranje kolubarskog govečeta u Srbiji i na govedarstvo Bosanske Posavine, gde je gajeno posavsko goveče ili posavska gulja. Prodorom simentalaca u Vojvodinu podolac je poslužio kao osnova za stvaranje domaće šarene rase, primjenom metoda pretapajućeg ukrštanja, objašnjava naš domaćin. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.